Prema procenama sindikata, oko 300.000 zaposlenih u Srbiji prima minimalnu zaradu. Vlada Srbije negira taj podatak i ističe da je na takozvanom minimalcu oko 250.000 zaposlenih. Kako god, sindikat ne odustaje od borbe da makar malo poboljša standard radnika i minimalnu zaradu izjednači sa minimalnom potrošačkom korpom. Minimalna zarada je neka zaštitna kategorija kada preduzeću ne ide poslovanje onako kako treba. Međutim, kod nas je to postala praksa i ono što, kažem, nas iritira, potrošačka korpa, minimalna, ona minimalna koja se izračunava samo u Srbiji za tročnu porodicu, u oktobru iznosila negde oko 52.500 dinara, minimalac je bio 41.000. Sada je sigurno potrošačka korpa od oktobra na ovamo porasla već preko 54.000, a minimalac se kreće od 43.500 do 49.500, što zavisi od dužine meseca, odnosno od broja radnih dana. Mi smo svakako nezadovoljni. Interesantni su i poslednji podaci o prosečnoj zaradi u Srbiji i Pirotu. Prosek zarada u Srbiji 90.000 dinara, u Pirotu je 81.000, u Babušnici 70, u Beloj Palanci i Dimitrovgradu oko 65-66 hiljada dinara. To je svakako jedan pokazatelj, o tome i poslodavci su nešto primetili, da je prosek zarada u Pirotu daleko pao u odnosu na 2021-2022. godinu. Ima više razloga za to i deluju zabrinjavajuće. Mnoge firme su ovde u problemima. Evo, videli smo da je Makaron obustavio rad, tu je dosta radnika ostalo bez posla. Jedno vreme Makaron ima 300 zaposlenih, poslednjih 92 je jednostavno dalo otkaz jer nisu primali zarade. Dalje, ovaj put koji je izgrađen, on je dosta doprinosio, znači, povećanju našeg proseka, jer su mnogi radnici radili kod tih stranih i domaćih firmi na izgradnji autoputa. Dalje mi imamo odliv radnika iz Pirota koji odlaze u inostranstvo i imamo evo sada i one koji su otišli da rade u Malošište. Ali, kažem, poslodavci su isto u nekim problemima, to ćete morati da pitate njih. Ono što je trenutno takođe aktuelno su pregovori o kolektivnim ugovorima. Bez dobrih kolektivnih ugovora nema ni kvalitetne sindikalne borbe i zarada. Pa Mijalković savjetuje svim sindikalnim organizacijama da se izbore za što bolje kolektivne ugovore.